malo veći, da. Ovo je light štab, znaš, i onda svaka, svaka riba izgleda kao... Ne, ali vidimo kad se pročaka tamo. Da. Ali jeste, ovo je malo veći. Možda kilaš, možda kilaš. Ne, ovo je njega je feeling zvuči, ali... Jeste. Opa! To je duplo već. To je duplo. A Andre kilo ima.